Kako se zoveš? Kosta. Kad porasteš, šta bi volio da budeš? Koji košarkaš? Pa... Koga voliš? Steph Curry. A? Steph Curry. Steph Curry? Da. O, bravo, a od ovih naših? Od ovih naših, budi dobar. A za koga navijaš? Pa, navijam za skoro sve. Za Zvezdu? Da. Da? Da. Od kada treniraš? Pre 3 godine. 3 godine, odlično. Hajde tebe da čujem. Koliko vremena treniraš? Pa, jedno godinu dana. Čekaj, jesi mi rekao kako se zoveš? Da. Gdje si? Koliko? Jedno godinu. A, bravo, Kosta, odlično. 3 godine? Ne, godinu dana. Treniraš. Godinu dana. Njega sam pitam i tebe, koga, kad porasteš, ko bi volao da budiš? Pa, ili košarkaš ili nešto. Ko je tvoj? Sve zavisi od mene, kako. A koga voliš najviše? Pa, mamu i tatu. Ma bre, u košarci, mamu i tatu. Znam, zezam se. A zezam se? LeBron James. LeBron James? Uuu, a šta igraš ti u ekipi? Pa, obično po tvojim. A ovde u domaću košarci, kog igrača voliš? U reputaciji? Ne pratim ja. Sad ne pratiš samo NBA? Ne, samo NBA ja pratim. Dobro. Hajde ti. Kako zoveš prvo? Stavite, ej. A? Šta? Jokić mi je najbolji. A, dobro, obiš. Čekaj. Kako se zoveš? Zove se Mateja. Mateja. Koji si razred? Čekaj da vas pitam, koje to godiš? Pet. 2007. Hm? Pet ja. Ko ti je trener? Trener mi je... Pižan? Da. Da. Koliko vremena treniraš? 3 godine. Jel voliš košarku? Da. Jel voliš još neki sport drugi? Pa... Je... Ne. Ne. A ko je tvoj uzor? Kog bi košarkaša voleo da prestigneš? On je već prestigao jednog. Jel tako je? Koga je prestigao? Bjelicu. Bjelicu voliš? Odiš. A od ovih... Na kapu? A... NBA? Od NBA. Kariru. Da, ti? Ja sam Nemanja Petrović. Nemanja Petrović. Jednog dana kad budeš veliki košarkaš, na koga bih hteo da ličiš? Na Kobe Bryanta. Obre, vi sve strane. A ove naše? Pa može i Bjelica. Može i Bjelica. Dobro, i ti koliko treniraš vremena? Po 3 godine i mjesec. Dobro. Ti, Lafe? Ja sam Savas. Dobro, koliko treniraš ti? Isto. Malo više od njega. Dobro. A za koga navijaš? Za Zvezdu. Za Zvezdu, pravo. Jel voliš košarku, sigurno? A voliš još neki sport? A volim, pa, volim sve sport. Jer redovno treniraš? Da. A kog igrača voliš? Antetokounmpa. Dobro. Ajde, srećno. A našeg Jokića. Dobro. Ti znaš da si treće koleno košarkaške porodice Jovanović. Prvo je bio deka, da. Da. Pa tata. Čika i tata, da, i ja. A sad ti, a Seka, jel se ona... Da, i ona je isto trenera. Šta znaš o dedi? Puno toga. Puno toga. Da je bio odličan košarkaš, dobar čovek, Čika igrao, centra igrao svuda, tata igrao. Hoće ti da ih naslediš? Naravno. A, naravno. Koji si različit? Četvrti. Koliko već treniraš ti kad si bio ovako mali, počeo se trčiš ovde? Treniram od 2014. godine. Sve njih pitam, svi oni imaju idole u NBA. Koga ti najviše igrača voliš? LeBron James. A od naših srpskih? Bogdan Bogdanović. Bravo. Za koga navijaš? Za Partizan. Čim si rekao Bogdanović, jasno. Hajde, srećno. Samo napred.